I posljednji ljudi, moj ime je Kalu. I da vrši u prvi vlog na kanalu, da. Znači, ljudi, sada su jutro, trenutno je 9:05 minuta. Sad ćemo za desetak minuta da stavljaju to neki moj drug, idemo na basket. Pa, eto, rekao sam vam da ću snimati vlog. Znači, to smo. Pa ne znam, treba da sačekamo. Rekao je da će doći oko... Gledala sam poranje, ali rekao da će doći oko 9:10. Tako nešto. Tako da ljudi... Ja se spremio, sve tu ništa posebno, ali... Nisam mogu šali, pošto ne znam da će... Hladno da bude, da, da... Eto, a mi se vidimo kada on dođe. I uvod. I evo nas ljudi nazad, to je s nadnom Nikola! Dok ti ne dođe? Ne. Još možda ako isto. Oće ako mu da majka. Ja sam malo prišao. Ja, tata Mira, zvao, kaže mi, Mira, kaže majka. Tata mi spao. A, zna. Možda se probudio, ne znam. Tata mi smo jako pola des. Zvao. Ne znam da će, ako je rekao ovaj tapak mu dozvoli majka. A radi se da sam ja zakasnio da mi idemo. Stoko jedna. Da sam ja zakasnio ovdje. I kao ja ću sad da vas ispalim, a mrzim da ustanem. Ja se budim. Ono sam uzubav i ovo daj da stine. Mislim ima 11-12 sati, vi ste već završili. Ja. Ja ustajem 7. 15. Ja, dobro. Viš te nego je, kad se ono, kad krenem se budiš. I ja tad ono naš ono kao fora. I tad nešto. Šta nešto? Šta sam ja sanio kad sam bio mali? Staj sanio. Sanio sam neke, ovako, ko neke kocke, ovako ogromne. Tete. Jure me, ovako. Kocke i krugove, ovako jure. I ja sam, veliko, veliko. Nešto. A vrati. Da li došao, aj. Posluj se. Pa ne ću slapati. Bilo se. Samo da nije ponovno. Da, mislim, ja sam njemu rekao pola 10, sad je 9:20. A ljudi, vidimo se posle. Sad! I ljudi, sad je tu. A gledajte ovaj potu, ljudi. To je taj Lebronče. U, za malo, e. Ide. Ljudi, mi se vidimo kad krenemo kući. Pos. I ovo nas... sad se vraćamo s košarki do kući. Ja mislim da si da ovaj prvi vlog. Šta Nikola ima da kaže u vezi toga? Ništa. Iskreno, ništa. Imam da kaže da sam pokido. A, pokido. Vidjeli ste onaj malo pre. Delić. Gdje je tata Mira, možda znate, tata Mira smo prošlo kanala, ali gdje bilaš? Ja se ne šalim. I... Ćao, vidimo se.